To je istupio u fazi da trend prašio predsjednje. Neću. Misliš ono po pregledu koje je zažira? Ja sam. Znam na što misliš. Ja sam imao neko. Ajde. Šta ti je to? Ne mogu da to. Ma to ti je onaj čaj s vodom. Ne, čaj s vodom. Šećer što se izgori šećer pa sipa. Jo, kak ja to ne mogu. To kad si bolestan treba popiti i ozdraviš. Znam šta je šećer. Jel imamo mi mlijek uopšte? Mlijeko da zagori šećer. Koliko? Ili možda sutra uvijek? Samir, još krema. Ne znam. Jako, još krema. Ti treba za kafu. Ovo je dosta slatko. Kako se zove, kumoš ti šta ima? Jel imaš ti čašu neku? To je ono kad ti izbaci na YouTube automatski. Šta da ti stavim mlijeko? Ne znam kako to ide, ali to šta? Ima ti tipa u top 10. Veliku na stol. Boga mi... Mozak stao jebote, zaboravaj više i... Davi mala i idi u pičku, metro, šta tražiš više? Trending, trending. To je ono, na primjer, kad uđem na YouTube, odno mi to izbacio. Jel to trending? Trending, kako? Ako griješ, vrući. Trending je... Znaš kad izađeš na Instagram, kad uđeš u aplikaciju i kad ti izađe osnovna strana. A ti si na osnovnoj strani? Ja sam na prva slika na osnovnoj strani. Tačno, upravo si. Google. To je bilo, recimo... Znam na što mislim, oprosti, malo ovdje sam čuva zaboravljao. Gledaj ovako, tipa... Ja telefon ne znam da otključam posle... Ajde, slagaću. Da li je bilo 70 miliona pretraga mog imena za 3 mjeseca? To se nikad nije desilo u medijima. A šta se desi? Mene zove Kurir televizija da dam intervju u jutarnjem programu. Emisija ide uživo. Ja dolazim i oni kažu, novinar izlazi, voditelj, i kaže, Milana, da vam kažemo samo priprema za emisiju, ja se ne spremam. Nema šta, ti meni šalješ pitanja da ja znam što ću pričati. Da, ti znaš tako, brevisti. Uglavnom, a šta je njima sad bilo interesantno? Što sam ja odgovarala, ljus, što ja ne feram tu novine, kamera, ne jebeš se sve tako, ne pripremaš se ti šta na upto. Znači ja dolazim ko kući da sam došao i ne jebem nikoga. Tako je, lagara se. Ja sam bila kod Jovani Jeremić u emisiji, znači. Si bila kod Jovani? U jutarnjem, pa kako? Meni želja bujem kod nje. Tasko, srpe. Da. I slučaj formu. Svi su. Prođe to, ovaj... Da. Ja dolazim i sad pušem, pijem kafu. I oni sad spremaju, vidim, javljaju kao za 5 minuta kreće, on meni kaže, komu da opustimo klipove, šta je Moka Slavnić izjavio za razum. Tako želim potrebno stvariti. Kad uđem, kaže, svakako ćemo pustiti u studiju, ali da se ne iznenadi. Tako kaže, šta taj dripac smatraju, možda ne iznenadi. Da, sad da znam. Ti to moraš da vidiš na YouTube-u, tu emisiju. To je obeležilo, ja mislim, mediji. Dobro jutro, dobar dan, evo najpoznatija kuma na Balkanu, u regionu. Evo za početak da vam pustimo intervju Moke Slavnića. I ja sam bila šokirana. Šok doživim, znači ja odnaš koliko je držao. 17 desetinki. Kad sam krenuo da odgovaram. Sad da gasiš. Nisam to gledao. Tatko bez patke kad sam nazvala Moku Slavnića. To sam čuo. Kažem, to si ovdje pre prve nedelje s nešto. Tatko, da. Ne kažem, taj kak je prošlost, taj maturi dripac, devizni penzioner, što mu predsjednik dao stan u ablogu, vidi. Da, kažem, e pa tatko, bez patke, da bi, pošto je on rekao, kako bi se kumi činilo da ja napunim usta? Ja, to je Moka izjavio, sad se vraćam na ono, jest, to sam joj negde čuo, jest. Kad kaže ovo napuni usta, sad sam se setio. Šta je to bivši košarkaš? Ma, to ti je Zvezdan Votac. Reprezentacija Jugoslavije. Zvezdan Votac. Hvala te. I ja kažem ovaj... Viš kako to ružno za čoveka. E zato meni je sve u tebe psihologa. Kad ja kažem nje, ja odgovorim, ja kažem prvo. Ova usta su malo povelika, pa treba malo veća patka koju tatko očigledno nema, jer da ima ne bi pričao o tome. Kako se setiš, sekundiš se da mu zoveš? Da, ne, ja sam brutalna kad su te, pa zato su mene nazvali kuma, jer ja sam iz rukava sipala uvrede najstrašnije, ali kulturno bez psovki. Ja kažem što se mene lično tiče. A i on me iznenadio se da je to rekao. Priliči, ne ide u zemlju. Ne, mene je šokiralo, brate, on je jebote reprezentativac. Pa da, ime neku utržali, jebote, u penziji, mislim... I on je žio reprezentacije Jugoslavije, ne Srbije.
I ovaj... Čim je Matulj Kolina? Moka Stavić, brate, ime je jebote. Zvuči im pozdrav. I vidim. Zvezdan Stavić i njegov sin. A gdje god sam došao u emisiju, ako emisija traje pola sata, ja sam ostala sat i pol. Uvek se odvuče. Ja izlazim ispred emisije. I opet novinari. Ispred televizije. Umore. To je već ovdje šlo na sve portale. Kuma. Dolje, jedni dobjave, svi kopi pest. Tatko bez patke, kažem, ona je njegova afganistanski papagaj, ono svi googlaju, kažu novinari, odakle znate da ima papagaj u Afganistanu? Ja kažem, ne znam. Pa kako ste rekli afganistanski papagaj, otkud ja znam? Ona šarena kao papagaj i tako se omuklo. Kažem, družajski afganistanski papagaj. Ti znaš šta sam je Dragović uradio? Dejan? Ne. Znam da sam iđeo da ići jako... Live što sam napravio. Ne, žena. Što sam stavila čaršav na glavu i Dior, onaj shield. I pravila sam, kuvala sam... To si mi nešto pričala kad smo jeli druge nedlje, treće tu ispred rehaba, ali ne znam, nije li iskreno, ja tebi nisam prosio to liko. Pavila sam slatu i papu kroz belu. Samo ono što mi izađe što me zanimalo, nisam prosio. Gerila sam recept, ja njega sam nazvala, ne mogu sad ovdje da kažem kako. Ovaj... I onda sam rekao, da on može veru da promenira, on prešao u muslimansku veru. A zato si ti se obukla u to i stavila, da, da, pričala si ti. Onda sam stavila pink češkir za plažu da se klanjem tu, a onda sam rekla da, što se mene lično tiče, on može veru da promeni, ali će ostati večito vladati, ne pričam. Da, da, ne pričam, skontali smo se. A onda sam stavila saksiju na glavu, pa sam rekla da jedino filadendron, ako zavode na glavu, možda bude interesantno. Grune to meni od napadnjene muslimanske organizacije iz Novog Pazara, iz Bosne. Našli se prozvani? Zato što sam ga ja nazvala kako jesam. Da, razumem, naravno, nećemo da... A suština nije bila da sam bilo koga veđala, sam veđala njega. Da. I nazvala sam ga Kvazi. Znači, ko si bre, pa ti? A išao tamo Meka, Medina, mlati prazno samo, pre toga je bio hindu, religija Dalila i kao piše na Instagramu, pa čekaj koje si vera ti je neverao moje jebote, mislim, znaš ono, znaš ti šta sam ja napravio. Znači, taj live je imao 100.000 pregleda u 5 minuta. Ali i to medijima bilo interesantno. Na TikToku milion. Milion na TikToku. Au jebote. Ti si stvarno na polju rešetala, brate. I onda kad ti znači, kažem, ja ovdje nisam, ovdje nisam na 17%. A znaš zašto? Ma vidim ja da ti nisi maks, ali kroz. Rendaš, brate, sečeš, druže. Znaš zašto nisam možda? Jer ja mogu bez uvreda što se eloquentusti tiče da zatvorim. Naravno, kad je neka eloquenta. Ali ako te neko iskreno kulinski potkači, vidim, on je danas skočio na mene ili on smišlja sad sve na šta je da kaže. Pa me je bez uvrede doveo do ludila da sam jebo pored. O, brate. A znaš šta mi je bilo večeras? Znaš šta mi je bilo večeras? M-ko za kurac. Ja večeras razmišljam, čak da smislim dobro da spakujem, jer ja nikad ništa ne planiram.